Zdravo moji kuvari. Stigli smo u moju porodičnu kuću. Danas snimamo roštilj. Došao sam u Zavičaj s porodicom kod moje stare majke i danas ćemo napraviti roštilj. I idemo sad da nađemo stari roštilj i da ga osposobimo za upotrebu. U tom će mi pomoći moj sin. Ajde. Ajde. Sad ćemo da ga izribamo sa metalnom četkom, da ga dovedemo u red. Biće to super. Kad oribamo sa četkom, onda ćemo namazati uljem, to jest mašću, i spremiti ga za upotrebu. Palimo vatru. Sačekat ćemo jedno 10 minuta da se razgori ćumur i vatra ide ispod roštilja. Stavljamo meso.
Prošli ću namazati sa kožurom od slanine. Da namastim, da bolje legne meso. To je lepa ukusna mast. Tako uvek radim. Neka roštilj malo obgori. Dugo nije radio. I sad ćemo stavljati meso na njega, pa sve po redu. Meso sam stavio dan ranije u marinadu. Ima svašta. Ima od vrata, ima belo meso, ima piletina, ima mleveno meso, pljeskavice i tako. Najprije ćemo staviti batakove, jer oni se najduže peku, i od vrata. Svinjetinu od vrata, to ćemo najprije staviti. Batakove prvo ćemo staviti na kožuru da dobije lepu boju, da bude hrstava. Malo poprskam sa vodom, s vremena na vreme, ako vidim vatru. Neki poprskaju sa pivom. Ja ne.
Roštilj je star 40 godina. Da verujete ili da ne verujete. I još služi svrsi. Bogu hvala. Četrdeset godina. Thank you.
Došao je red na pljeskavice. Pljeskavice sam napravio na sljedeći način. Stavio sam so, biber, malo sode, bikarbone. I pola sata pre nego što ćemo ih staviti na roštilj, dodao sam sitno seckanog crnog luka. To je jako lepa kombinacija za pljeskavice. Naravno, meso je mešano mleveno meso od svinjetine i junetine. Pošto se žar umirio i primirio, dićemo ga za jedan stepen više. Daj, može vaditi ovu pljeskavicu. I kako je lepa, sočna. Ko će ovu pojesti? Ja. Može. Dobre. Roštilj je posložen na sto, pa da se služimo.